Poglavlje 3. Tišina koja udara. Jutro u Nahi bilo je vlažno i sveže. U dođovu je tišinu kvarilo samo ritmično udaranje motikom iz susednog dvorišta. Na podu nekoliko tragova stopala. Pored zida niz neobičnih rekvizita, glineni ćupovi sa peskom, kamene kocke sa drškom, teška makivara, drvene motke sa kamenom na jednom kraju. Miyagi je stajao bos, ruke spuštene, dah dug. Higaona ga nije zvao po imenu. Samo je pogledom pokazao na ćupove. Uzmi. Ćupovi su bili hladni. Prstima je obuhvatio grlo posude. Koža na jagodicama se zategla, podlaktice se napuniše. Nije poenta da zgnječiš, shvatio je, poenta je da držiš. Korak napred, korak nazad. Stopala u zemlji, kičma prava, ramena spuštena. Dah na kratko zastane, pa se spusti niže. Ne traži snagu u šaci, reče učitelj. Nađi je u stopalima i dahu. Šaka je posljednji svedok. Miyagi ne odgovara. U telu traži mesto gde se sila rađa bez grča. Prsti više ne stežu protiv posuda. Prsti se naslanjaju na njih, kao da služe da povežu pod sa dlanom preko jedne neprekinute linije. Posle nekoliko krugova, dlanovi počinju da peku. To je dobro. Bol je ovde putokaz, ne prepreka. Slede vežbe sa sledećim rekvizitom koji Okinavljani zovu čiši, drvena motka sa kamenim tegom na jednom kraju. Decenijama kasnije, ovaj isti rekvizit postao je planetarno poznat kao mejzbol. Kamena poluga zalegne se u šaku, zglob se fino zarotira, rame i lopatica pronađu oslonac. Pokret je kratak, lagan, bez trzaja. Miyagi uči da ramena nisu ukras, nego zglob kroz koji prolazi namera. Higaona ga osmotri sa strane, priđe i jednim prstom dotakne lopaticu. Ovde diši, ne u grlo. Miyagi izdiše, pokret postaje tiši. U zglobu nema više otpora, samo putanja. Čim osjeti da bi mogao da doda brzinu, učitelj ga zaustavi. Usledile su vežbe sa kamenom kuglom, nigirigame, koje su aktivirale mišiće za koje Miyagi nije ni znao da postoje. Pokušavao bi da manjak snage nadoknadi kraćim i bržim pokretima, što Higaoni nije promaklo. Ne traži brže, traži čistije. Zatim makivara. Daska obmotana užetom stoji kao svedok bez emocije. Miyagi zauzme stav. Stopala blago uvučena, kukovi mirni, kičma duga. Pesnica izlazi iz centra, ne iz ramena. Podlaktica pokazuje put, lakat je podrška. Prvi udarac je tup, drugi je glasniji. Treći već ima dubinu. Ne udara u drvo, nego ulazi u njega. Higaona stane dovoljno blizu da Miyagi osjeti prisutnost, ali ga ne dodiruje. Ne iskači iz disanja da bi stigao do daske brže. Uvedi udarac u svoje disanje. Miyagi spusti bradu milimetar, zategne prazan prostor u stomaku koji nije ni tvrd ni mek. Još jedan udarac. Još. Ne broji. Daska počne da odgovara kratkim, suvim tonom. Na ulici neka deca trče pored kuće, Dođo odgovara svojim ritmom, kao metronom koji ne zanima ostatak sveta. Kad je koža već modro crvena, slede kakije, kontakt. Stariji učenik stane naspram njega. Podlaktice se spojiše, dlanovi su blizu, prsti opušteni. Nije to sudar, više je to pitanje gde si? Težina se prenosi napred-nazad, jedva vidljivo. Miyagi u početku gura previše, partner ga pusti da padne u prazan prostor. Sljedeći put Miyagi reaguje prekasno, partner ga dotakne u rebra. Bez povrede, ali jasno. Higaona tek tada progovori. Ne bori se protiv kontakta, osloni se na njega. Neka te informiše, ne daj da te zaslepi. Miyagi diše. U jednom talasu uhvati partnerovu nameru, kroz promenu u stopalu, kroz jedva primetan pomak u ramenu. Ne zaustavlja je, prati je i skrene pola prsta u stranu.
dovoljno. Partnerovo rame se otvori, težište se razotkrije. Nema bacanja, nema spektakla. Samo činjenica da sada može i da je odlučio da ne mora. U pauzi Higaona mu pruži posudu sa vodom. Nema lekcije o filozofiji, nema priče o duhu. Samo jedna rečenica. Ako naučiš da čitaš ovde, prstom dotakne podlakticu, čitaćeš svuda. Posle podne vraćaju se na Hođo Undo. Sada čup više nije samo težak predmet, sada je ogledalo stava. Ako kuk malo pobegne, čup opomene. Ako dah iskoči iz ritma, čup kaže. Ako misao krene napred pre tela, čup kazni. Na kraju runde Mijagijevi prsti drhte, ali u stomaku je mirno. To drhtanje, to je telo koje uči, kaže Higaona. Ne traži da prestane, nauči da radiš dok traje. Veče je. Dođo je prazan, Makivara je tiha. Mijagi skuplja rekvizite, vraća čupove na svoje mesto, poravnava ih. Kroz otvorena vrata ulazi morski vazduh. Na trenutak mu pogled sklizne ka luci. Vidi jarbole koji sporo tresu svetlost. Ne zna zašto, ali u tom pogledu ka pučini, tamo gde su mu rekli da se nalazi Kina, osjeti isto što i u Sančinu. Zov koji ne viče, nego vuče. Učitelju, počne, pa stane. Higaona ga pogleda, kao da je pitanje već čuo. Ima vremena, kaže. Dokle god ovde ne otkriješ celu obalu, ne traži talase preko. Te noći, pre spavanja, prsti i dalje blago bride. Kad zatvori oči, Mijagi više ne vidi Makivaru, nego putanju daha. Udah, spuštanje, tačka, izdisaj. U toj tišini može da osjeti 10 udaraca ili nijedan. Osjećaj je isti. Nije postao samo jači, postao je mirniji. Sutradan je opet isto. Čupovi, poluge, daska, podlaktice. U nekom trenutku stariji učenik mu tokom kakijea namerno otvori put do centra. Mijagi ne uleće. Samo ga dotakne i stane. Gleda ga, prvi put sa malim osmehom, više sebi nego drugom. Razumeo je. Iako možeš, ne znači da moraš. Higaona je taj moment propustio kao da ga nije video. Ali kad su svi otišli, priđe Makivari, položi dlan i lagano pritisne uže. Danas si prvi put udario bez žurbe, kaže skoro nečujno. To je početak. Kada je zaključao vrata, ulica je bila vlažna. More se nije videlo, ali su se čuli talasi. Na kratkomu, poput odraza u vodi, proleti slika dvorišta iza druge obale. Zid od bele cigle, lampion koji mirno stoji, pesak pod stopalima. Ne zna to mesto, ali zna osjećaj. Kao da Sančin ima 2 sobe istog doma. U krevetu, neposredno pre sna, pritisne palcem zglob i oslušne puls. Nije brz, nije spor. Ujednačen. Kamen i dah su se pogledali i dogovorili da rade zajedno. To je sve što mu za sada treba. Sutra će opet isto. I opet. Dok drhtanje ne prestane da bude smetnja i postane muzika na koju telo zna korake. A negde između, misao o vodi preko koje se jednom ipak mora preći, ne kao bekstvo, nego kao povratak izvoru o kom mu učitelj nikada ne govori mnogo, ali govori dovoljno. Jutro u Fuzhou uvek je počinjalo ispijanjem čaja. Dvorište se budilo bez buke. Kanbun Ueči je stajao u Sančinu, dlan otvoren pa zatvoren kao školjka, prsti živi, trup miran. Nije tražio snagu, tražio je putanju. Šu Šiva je sedeo za stolom pored i prao četku u vodi. Mogao je da ispravi, da doda, da zaustavi. Umesto toga, samo je gledao kako se pokret uklapa u disanje, kako disanje uklapa misao, a misao nestaje. Dosta,
reče tiho, ne kao zabranu, nego kao tačku. Na stolu je, pored posude s vodom, ležao tanak papir. Kanbun priđe tek kad je učitelj pomerio pogled. Mastilo još vlažno, potezi jasni kao rez na mermeru. Nije to bila obična diploma. Bila su to vrata. Ključ koji kaže da smeš da ih otvoriš, ali i da znaš kada da ostanu zatvorena. Ovo nije priznanje, reče Shu Shiva. Ovo je zaduženje. Ako ne znaš da ćutiš, ne znaš da učiš. Ako ne znaš da zaustaviš, ne znaš da pustiš. Kanbun podiže papir s obe ruke, kao da je tanji nego što jeste. U stomaku mu je bilo mirno. Nije mislio na dođo, ni na učenike, ni na slavu. Mislio je na onaj trenutak u Sančinu kada pod nema težinu, a dah nema zvuk. Ako uspe da taj trenutak da drugome, uradio je dovoljno. Učitelj mu tada priđe i dlanom dotaknu rebra, zatim podlakticu. Brzi, precizni pritisci, provera pečata, ne kazna. Kanbun ni ne mrdne. Nema čime da uzvrati što već nije stajalo spremno. Slušaj, reče Shu Shiva. Niko te neće razumeti kad bude najvažnije. Zato nauči da radiš ispravno i kad te niko ne razume. Te večeri dvorište je na kratko postalo škola bez učenika. Učitelj i Kanbun su radili u paru, bez reči. Ulasci pod ruke, kratka pariranja, težina koja se ne sudara nego raspoređuje. Sančin je bio kostur svega, ali ne i zatvor. Jednom, kad je Kanbun otvorio put kroz partnerov lakat i došao do centra, stao je sam od sebe. Shu Shiva je klimnuo. Možeš. I ne moraš. Narednih meseci Kanbun je znao šta mu je činiti. Učiti tiše nego ranije. Otvorio je mali prostor za trening, bez natpisa, bez obećanja. Oni koji su dolazili su preko preporuke. Nije pokazivao tajne. Pokazivao je rad, sančin, korak i obrt, dlan koji ne udara površno, nego ulazi duboko. Prsti koji nisu špic, nego bodež. Telo koje ne traži krutost, nego meku čvrstinu. I onda došao je dan kojeg se ne sjeća Rado. Jedan učenik koji je došao preko nekoga, imao je previše ambicije, ali premalo tišine. Na treningu brz, oštar, dovoljno dobar da ga drugi hvale, ali nedovoljno dubok da ga pohvale ne opiju. Jednog dana, van dvorišta, u prepirci u krčmi sa lokalnim kavgadžijom, guranje je brzo preraslo u udarac. Čovjek je pao, ustao, zateturao se, ponovo pao i te noći izdahnuo. Do jutra se šapat pretvorio u presudu. Učio ga je onaj Okinavljanin. Pojavili su se i ljudi koji postavljaju pitanja, koji ga možda ne krive naglas, ali u očima im se vidi nešto što nije ni prezir, ni osuda, ni strah. Ali dovoljno da Kanbun shvati da, makar bio čist pred zakonom, pred sopstvenim zavetom nije. Negde van dvorišta neko je pao. Priča koja se šapatom vraća, izokrenuta, nestrpljiva, prljava od dodira ulice. Kanbun je doneo odluku i pre nego što su drugi stigli da predlože, prestao je da podučava. Nije bilo ceremonije, ni objave. Samo zaključana vrata i dvorište koje je odjednom bilo preveliko za jednog čoveka. Sančin je ostao isti, ali publike više nije bilo ni u tragovima. Shu Shiva je dugo ćutao. Kad su se sreli, rekao je tek jednu stvar. Teret koji sam ti dao, nosi ga i kad ga niko ne vidi. To je sve. Nema utehe, nema objašnjenja. Čovek bira šta će sa tišinom. Kanbun se vratio ulozi učenika, ali na drugi način. Radio je sam, sporije, dublje. Makivara je govorila kratkim, suvim tonovima, dlan je prolazio kroz prostor bez žurbe. Kada bi ga neko pitao zašto ne podučava,
samo bi slegao ramenima. Neki odgovori se daju ćutanjem. Nekoliko godina kasnije more će ga vratiti na Okinavu. Spustit će nogu na poznatu obalu, a da se ništa s polja nije promenilo, ali će sve iznutra biti drugačije. Kad ga budu molili da uči, odbit će. Ne kao kaznu svetu, nego kao zavet. U telu će i dalje biti lampion Fujoua, i pesak, i pečat, i rečenica. Ako ne znaš da ćutiš, ne znaš da učiš. Preko vode, u Nahi, Miyagi je u isto vreme slagao ćupove, vraćao rekvizite na policu i gasio lampu u dodžou. Znoj na makivari se sušio bez traga, ali ritam u njegovim podlakticama ostajao je isti. Nije znao za Kanbunovu odluku, kao što Kanbun nije znao za Miyagijev mir. Dve obale istog daha učile su u tišini, svaka na svoj način. Jedan koji će otvarati i jedan koji je izabrao da još drži zatvoreno. I to je, ponekad, najteža lekcija koju majstor može da pokaže. Ne tehniku, nego granicu.